Idemo, 1, 2, 3. Je Vega ustao, pije kafu. A šta je bilo? Je Vega ustao, pije kafu. A šta je bilo? Ne, nema kamera. Ja sam od danas pošteni uzgajivač bubureknjača. Sanjao sam da imam farmu buburek. Brate, ne mogu. Ajde. Dobro. Ali hvataš kadar. Ti dole ne možeš uhvatiš kadar. Nikako. Evo ga. Evo, 3, 2, 1. Dobar. Majke mi. Da? A ne veze, pa ubaciš neki kadar. Pevaj. Da, iskućao sam. Tu je... Jedva čekam zoru i da sunce graje. Ajde. Jedi ga, lepo sam teo da kažem. Pomogu. Žabe, nije lepo. Zaboravio sam, prvo bilo lepo. 3, 2, 1, idemo. i... Jedva čekam zoru i da sunce graje. Da otidem ja na sajam nakon Atenane. Opet lepo, jebemo kevu, pičku. Pa ne vidim to tu. Brišite. Ne može, zato što mora džabe da kaže ne lepo. Jedna baba strasno želi da se vakciniše, a od masku i ne može prirodno da diše. A je žena kislovana, okruži se svema, a ja njoj se baš ne smeši, već glaska kadela. Ne krenem, Odavde. kadar veliki. Kaži samo za. Znači ideš. Idemo. Sad snimam. Idemo Lakić. Dobro je. Pres. Nemoj da se prehlačiš, vidiš malo da... Ne znam. Odvedoše me. Di pojma nema. Čanke, burnjaci, bubureknjače. Proba. Kukuvije. A o tebi nisi razmišljao uopšte. Kukuvije. To su ti jedne divne ptice koje samo se čuju kad hoće neki da umre. Reci mi si primio. Koga ne? Vakcine? Vakcine. Nemam pojma. Ne znam.